Porodica Bojić iz Majura se već nekoliko decenija bavi govedarstvom. U početku je akcenat bio na proizvodnji mleka, međutim pre par godina su rešili da upotpune proizvodnju te su izgradili poseban objekat za tov bikova. Nikola Bojić, protagonista ove priče, pokušao je da radi u firmi. Sve se svodilo na to da radi jedno te isto svaki dan i da uvek ima nekoga kome odgovara, pa je vrlo brzo napustio sve. Zov porodičnog ognjišta bio je jači. Otac nikako nije uspevao da se izbori sam sa stokom, pa od pre nekoliko godina združenim snagama Bojić i krupnim koracima napreduju u svojoj proizvodnji. Prilike grla negde oko 78 ima, 75, 78, ne znam tačan broj sad trenutno. Od toga ima 32 krave u muži, a ostalo su junadu u tovu. Junad u tovu traje nekih od dana telenja pa 15 meseci treba da se otovi da bi išlo dalje na klanicu. Tri ture godišnje sad trenutno izlazi. Napravili smo po nekih desetak da ide u tov. I to bi se negde neki proračun, tri ture, 30 komada i nešto recimo da ide godišnje da se predaje. Znao je ovaj mladi govedar da kad je već rešio ozbiljno da se bavi ovim poslom, odmora neće biti. I od slava, i od rođendana, i od putovanja, i od bolesti, bitnija je stoka. Zato se pored krava svakodnevno provode i jutra i večeri, tada se hrane i muzu, a još jednom oko podneva čisti se štala. Ipak sav trud nije uzaludan, jer je Nikola zadovoljan litražom koju mu dnevno daju njegove krave. Ja i otac uzemo, otprilike sad je trenutno neki prosek oko 250 litara dnevno. Dešavalo se ima i 300 i nešto litara. Sad trenutno je 250 litara mleka dnevno predajemo. Predajemo šabačkoj mlekari, cena je zadovoljavajuća, nekih 39 dinara bez premije mleko naše. I ide za rusko tržište. Dočekali su konačno tovljači bikova i dobre otkupne cene. Donedavno je cena bila 2,4 evra, trenutno se malo snizila, ali se povećanje i ponovni dolazak na minimum 2,4 očekuje u decembru pred praznike, kaže nam ovaj stočar. Za sve je zaslužan sporazum sa Turskom i početak izvoza naše govedine na to ogromno tržište. Sama cena sad kaže, nekad su bili po evro 80 pre dve godine bikovi, sad su otišli, cena je otišla solidno, nije loše na 2,30, 2,20, sad za izvoz kreće, nešto sam čuo i na 2,40 i na 2,5 eura da će da ide bikovi. To recimo da nije loše. Ove godine kukuruz je rodio, pa spremanje hrane neće biti problem za razliku od prethodnih sezona. Hrane će da bude za sledeću godinu do sledećih kultura od sledeće godine. A ovih godina jako je teško. Prošla godina je sušna bila. Morali smo da kupujemo sve komplet od hrane. Ali ova godina je... Za nas jesu cene za ratare male, ali pošto mi ostavljamo sve nama, nama nije taj problem. Nemamo iskreno rečeno takvih problema. Iako Nikola kaže da je definitivno učinio dobru stvar što je odlučio da ostane na svom imanju, ta odluka mu je donela i velike glavobolje. Jedna od najbolnijih tema o kojoj čak i teško priča ovaj poljoprivrednik, a da se pritom ne iznervira, je o svojim planovima. On ima već urađen projekat za novu, modernu štalu, spremanje za veliko proširenje svoje proizvodnje, sredstva je obezbedio s pomoć opštine. Međutim, struja je najveći problem, odnosno nedostatak iste koji preti da sve planove potpuno ugasi. Mislili smo da proširimo farmu. Ja se nadam da ćemo da proširimo za nekih još, ne znam tačno, možda 20 krava. Ako bude sve u redu, ja se nadam da će da bude u redu. Putevi su jako loši. Struju, nisam ni pričao, strašno loša, znači jedva sijalica radi. Ako dobijemo sve to, mi ćemo da proširimo farmu. Znači, nema šta, to je sigurno širenje, samo ako to malo bolje bude. Šabac je udaljen od nas 5 km, mi struju nemamo. Aparat za varenje ne može da radi, kompresor za vazduh najobičniji ne može da radi. Znači, strašno loše. Država je sad na potezu i na ispitu je želja nadležnih da zadrže mlade na selu. Živimo u doba kada struja ne bi trebalo da predstavlja luksuz, već bi morala da bude dostupna svima, iako se možda elektrodistribucija ne slaže.
Mi se nadamo da će se vrlo brzo sve rešiti, te da će ovde uskoro biti postavljeni temelji te toliko očekivane štale.